Dram pevača Slobodana Radanovića ne prestaje. Nakon što je njegova bivša žena Kristina Kija Kockar navodno fizički nasrnula na njega i pokušala da ga povredi nožem, Folker je odlučio da angažuje obezbeđenje. Sloba se ne plaši toliko za svoju bezbednost, ali s obzirom na to da je u vezi sa ženom koja ima dete, odlučio je da njih dvoje zaštiti tako što bi angažovao momke koji će povremeno da ih čuvaju. Kija je itekako ljubomorna i ne može da podnese to što Sloba ima devojka, sudeći po njenom ponašanju, nikad se ne zna šta može da uradi, otkriva izvor. Iako su pevač i njegova bivša žena pokušali da demontuju da je među njima došlo do sukoba, izvor blizak izrazi tada je potvrdio da je do incidenta i došlo, te da je Kija nakon svađe i tuče završila u bolnici Laza Lazarević. Kija je molila Slobodana da ne govori u medijima šta se desilo, te da demontuje sve priče kako je ne bi dodatno naudio. S obzirom na to da je dobar momak, zbog nje je rešio da sve negira. Međutim, jedno je sigurno, to je da njih dvoje više neće imati nikakav kontakt, rekao izvor.